Nisam znao za to uopšte, dok ti ono nisi napravio kad sam ti rekao za tu pesmu. Da. Nisam imao pojma za to. Slučajnosti. Znaš koliko su to komentari sve? A evo, a znaš šta je bilo posle toga? Kad je bilo, posle kad je bilo za ovaj, kako zove, karantin i ono. Ne karantin, pošto smo bili tu. Kad se radio test, bio Filip došao na test. Kada test? Pa kad smo radili test za ulazak. Dobro. U apartmane. Dolazi onaj doktor. I u apartmanu ulazimo nas dvoje, dolazi Filip, Nevena i Viki. Ne znam, ja nisam išla tamo, ja sam bila u karantinu normalno. Išla, vadila lekarski, išla tamo u onom njihovu kliniku, vamo tamo. No, nema, život kad ti poslaže kockice neke, i kad ti postoji situacija i sudbina, šta ti je zapisano, možeš se lomiti koliko hoćeš. Ne možeš ništa ubeći. Da. Ne možeš. I sve negde nešto što sretneš u prolazu ili negde, sretneš uvijek nekog u životu. Ti si mene videla tamo negde nekad, prije 165 godina. Da. Pa smo išli u trojici, pa se sredu u petici. Pa, ne možeš kad ti život, a onda, znaš šta je, što je zato što je sve ekranizovano i onda drugačiji je efekat. Naprimjer, koliko imaš ti ljudima u životu što se stvarno neke slučajnosti dese, pa nije toliko efektno kao ovde zato što nije zabeleženo. A to je ono što ja kažem. Ja sam ovde dve godine jebote. Za dve godine koliko stvari se izdešava ljudima napolje. Samo što je moje snimljeno i propraćeno. Dobro, e sad, ono što je ovdje poenta su reči i dela. Ja ustane mi kažem, jeste tako je, to sam bila, takva sam bila, ali drugačija sam, promijenila sam se. Bitno je da ti se reči poklapaju sa delima. Da ti možeš da pričaš, na primjer, ne mora ni to da bude, možeš na primjer da pričaš non stop nešto loše, ali napolju sve što radiš ne ide pozitivno. Ma. Ili možeš da pričaš o sebi pozitivno, sve što radiš je negativno. Ma, ni to me ne zanima. Ne, mi ne kažem za tebe kao uopšte, nego kao XY osoba. Ne, nego, znaš šta hoću da ti kažem? Pišat će se. Eto, malo, moraš brzo pišiš. Da, moram. Popis, malo litri i pa vode. Ja samo želim da budem sa tobom i sa...